Šta radiš to? Pa zašto to radiš, Andrija, stalno? Svrbi me, brate. Ma šta svrbite, molim te, bre, milion puta sam ti rekao da me to nervira kad radiš. No, sam pa nešto češkaš, premeštaš, šta radiš, ne znam, igraš se. Daj, brate, kaži, nema mi tu stavi ga na miru više. Pa to je normalno, bre. Uostalom, to je u našoj tradiciji. Da, da ga češ. To je meni deda, bre, davno pevao gora, išto na planini, na livadi, kad kaže, povazdan se, kaže, povazdan se, sigram s njim, kano s drugom, s iskrenim. Tako je pevao, bre. Ti nisi izašao iz genitalne faze. A neka nisam izašao. To je tvoj problem, pa... Ja volim kad gledam televiziju, volim da, ga, da, da se ja namestim kako, mu, kako mene i odgovara. Mm. Pa sad? Što onda to ne radiš pred klijentima? Sad, radiš? Što nije kulturno. Što? Pa ako ti odgovara, tako pa... Onda i pred njima treba nije da se pomošaš kako ti odgovara. Neću to da radim, pa ne radim ja to. Evo, neću više to nikad da radim. O, a evo baš da vidim i to čudo. A vidi, ajde. Ne vidi. Videla, ne videla. Ajde. Gde si pošao? Normalna ruka. Šta je s tobom? Gde si pošao? Normalna ruka. Pogledaj, molim te, samo vidiš šta je bilo. Gledaj ovo. Ta ljudi. Kažem, aha, da, taj top. Vratila sam se da ga kupim. Pa super mi je. Znaš šta, onako elegantnije materijal je... Čekaj malo, molim. Ljubila, možeš molim malo smanjiš, pošto bukvalno ništa ne čujem. Molim te. Ajde, Anđelka, bre, gledam košarku. Samo malo smanji, neću dugo. Pa idi u drugu sobu, brate mil. Šta? Jeste, a šta ćeš ti? Super ti je ta haljina. Znam, ono sivo, super ti je kad ti kažem. Bože, gospodine. Što bi te je lagala kad gledaš da si luda? Ne lažem te ozbiljno. Pa gde ćeš tamo, bre? Dobro. Može, pozajem. Ne mogu da ti pozajmim i ovu moju ako hoćeš, meni je okej, okay, meni ne treba za tada. Pa da, ozbiljno to... Dobro, molim te, smanji sam. Čekaj, pa čekaj, pa... Šta, ne čujem te. Da možeš molim te samo da smanjiš? Čekaj, bre. Okay. Da, bre, naskače na njega kao luda. Pa znaš šta, verovatno, zato što ovaj on može satima da izdrži. Pa i njoj se to ženi sviđa normalno, koji svakoj ženi, hvala Bogu. Jer ja sam čula da je njemu u stvari alatka kao u konje. Da, da. I onda kad obuče ove farmerice, to lepo sve se odcrtava, buđa. Tako je. Hvala, ljubavi, hvala. E, dođi brežan da ti dam haljinu, šta je s tobom? Pa naravno da ću ti dati, ti samo nisi normalna. Šta? Aj glasnije priče, ne čujem. Pa daj bre, desi bre, krenuo bre. Dođi kod mene, ne čujem te ništa, ajde. Ale, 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 ale. Šta? A zašto to radiš, ne mogu pričati? Šta? Šta? Pojačavaš ko lut. Daj bre, Anđelka, bre, gledaj bre košarku bre, vi pogledaj koliko ono me buđa. Udaj. E pa, ovo već ima smisla. Bolje bi već ima smisla. Šta bilo? Eto, ništa. Završeno utakmica. Nema, nema, tako. Ti si moje, a ja tvoje ku. Šta? Kukuruzno zrnce, metni me na srce. A ja? Jastuk? Pa i moja, moj grud, tvoj je jastuk najbolji na svetu. E, sunce moje, da mi gledamo ovaj sjajni film. Može. Čekaj, sorry, mora piškati, samo sekundu. Gde si žena, bo šta ona, ona kaže, idem da piške im, šta ona radi u WC-u, boga ti biti. Evo mi. Pa daj bre, Anđelka bre. Mogu da se zagrlimo i da uživamo. Pa ne važem za ti bre. Ajte. Čekaj sad. Da palim. Dobro. Palimo film. Jo, bože što sam gladna. Moram nešto da gricam, ćeš ti nešto? Neću, ništa da radit ću vam, ću da gledam film. Čekaj, samo sekund, da mi stižem brzo. Evo me. Daći. Znači da puštam. Nećeš ići da piškiš, da se friziraš, da se tuširaš, da kuliraš, da turiraš, okay. Da ne znam šta da radiš. Zoveš majku ili tako nešto, znači mogu da puštam. Puštaj bre, šta je? Hvala Bogu. Jo, Bože, majka, tačno pravo si. Rekla sam da ću da zovem malo kasnije i vidi, nisam joj pozvala. Samo minut, ljubi, samo se. Koji se ja moram? Važi. Ljubim te. Ćao, majki, ćao.
gotovo. Ajde, ljubavi. Šta? Da gledamo filmić, puštaj. Ne. Što volimo ovako kad se dogovorimo da gledamo bez reklama, bez ikakvog prekidanja, uznemiravanja i tako. Epe, Andrej, budi se. Budi se kad ti kažem. Pa daj bre, jednom se dogovorimo da gledamo film i ti ne možeš da me ispoštuješ. Ustani kad ti kažem. Andrija, ispoštuj dogovor. Ljubavi si dobar. Ne. Nemam dovoljno. Dobro, nije bez... Ajde, ja ću to, nemoj, smiri se, bit ću sve okej. Što ti je? Ma šta ti je? Nemoj se nerviraš. Ma, ajde, bre, super si. Ajde, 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 ajde. Ćao! Ćao, tata, kako si? Jesi, klipane, jesi. Kako ste? Ajde. Boga mi gajba. Dobro gajbića, fino, lepo im je od dan. Hvala, hvala. Wow, gajba vam je u fulu. Yes. Čekaj, vidi ovaj detalj, polica. Pa to očigledno nisi ti kad igrao tako. Pa nisam, zaboravio sam motornu šegu. Tata, ti znaš da ja ošegam drvo i pravim police. Da, ajde, upadaj, ajde, daj, ajde, ajde, polako, izvolite. Sedite, čale, sedite. Izvolite, smestite se. Tata, jeste za čašu belog vinca? Da, nisam. Ne, ja sam za hladno pivo. I nemoj da me zoveš tata, nemoj. Osjećam se nekako, onako, matoro, znaš. Još sam Rade. Rade. Rade što voli da evidentira devojčice mlade. Dobro, Rade znači ladno pivo za Radeta. Tako je. Pa znaš te, ja se slažem s Radetom, ne treba ga zoveš tata. Ti si iz tog godište moje keve, pa ti ja ne zovem mama. Ušto si slatka na ovoj slizi, to je srednja, a? Ono terasa! Jeste, slobodno se nagni, sve je bezbedno. Odlična ti je ova instalacija. Da. Jeli, a ovaj, šta je ovdje? Ovo je salata, a? Penira... Šta je ovako čudan ukus, majko? To je plastično, bre, tata, bre. A jeli? A pa dobro, lepo, ukusno je, no? Ti dobro? Jeli, odlično. Evo malo. Izvojite, ajde, malo da založimo. Ajde, uzmite, bre. Ajde, nemoj da čekate, bre, ovo će. Tako. Evo ja malo. Uzmi. Letice. Dobro, nije hladno, ali je dobro, fino. Ukusno. Dobro, mi ćemo. Da, dobro. Neočekivano brzo prelazimo i na glavno jelo. Ajde, to je dobro. Hoćeš i ovo? Mnogo će mi biti. Da, ne preteruj, molim. Tako mi si, da? Odlično. Jedi, pomozi, pa nemoj, molim te, ja pričam. Joj, upravo se. Ajde, pa nemoj. Ma neka pa mogu ušte. Neka. Nema veze. Hoće neka da zaboravi, znaš pa. Jeli šešta, mama, nešto ne ideš, a? Slabi su mi refleksi, tata. Ne stižem. Kako je na poslu? Dobro je, guram. Dobar si sa šefom. Pa ja sam moj šef, pre Ćale, bre. Imam svoju firmu. Jeli? Au, pa zato ja vidim da vas dvojica ko rogovi ure. Čime se ti ono, bre, beše baviš? Semeliran pufno je, tata. Imam 7 godina firmu, bre, ti mi pitaš čim se bavim. Kad si to završio, moj? Izvini, a šta tačno radiš? Pa reku mi Rade da ti pomogne. Treba ti pomoć, veruj. Doći ovako, ajde, ovako, to. Kako je kod tebe? Odlično. Kako je na poslu? Još bolje. Što? Čim se ti baviš, tata? Me to zezne sad i kao ti ne znaš.
Majke mi, nemam pojma. Ja sam vajar, čovjek. Eklipan. Ljubavni vajar. Vidi kako je to. To ja oblikujem. Poslužite se. Ja sam gladan. Jao, ja isto, ufufu. Ljudske porcije, slavno. Što volim ribu. Toliko mi je vruće ovde, kao u peći, ispari mi pivo, bogat. Ko u Prizrenu. Kapiraš peć Prizren, to su gradi. Dobro, maki, dobro, jedi. Da, a što, vruće stvarno? Da. Dobro, ne znam sad ovo, koristimo ovo centralno grejanje, mada razmišljamo. Da uvedemo ovaj geotermalni sistem grejanja. Da, zato što je onda... Zato što je onda temperatura na dubini zemlje jednaka... Konstantna cijele godine. No. Šta se smiješ ti? Pa ne, nemam pojma. Dobro, meni su oni smešni ko bijesko, bre. Stvarno ste komatorci, bre. Vidi se da ste 100 godina zajedno. Ja čim primetim da počnemo da se dopunjam, to ja bežim onda. Alo, vas dvoje, završavate rečenice jedno drugima. To je tačno. Ma daj, bremo da sezaš, bre, kao prvo. Uopšte nismo zajedno 100 godina. Kao drugo. Nismo matorci. Kao treće. Uopšte ne završamo rečenice jedno drugo. Dobro, pa da, bo. Kako si to našmitio, bre, Anđerka, bre, izgledaš kao klovn. Maki mi je pomogla malo. Vrh izgledaš. Da. Neočekivano, brzo ćemo preći na dezer. Aj bre, bar da umočim nešto, bre, sam uladan. Ajde, ajde. Staj kao će li skoro? E, evo, samo sekund, ne mogu sve. Evo, sad će tanjirići. Ma nema potrebe da prdeš žabe, bre, staj će. Koliko on voli slatko. Kako da ne volim maki slatku kad to dođe na kraju, znaš ti kako je to? Ajde bre, šta ste se stegli bre? Ja sam se slobodno ljubav, razumeš ovo. Dobro je, dobro je. Žene kod nas, žene ste obdipetjeće. E, muškarci moraju sami da rade. Ajde bre, za mene je žena, prava žena. Pa čak i ako je lepa, seksi samo ako znaš šta hoće, razumeš? Šta mi gledaš, Klipane? Šta misliš ti? Da, slažem se. Da, kad žena zna šta hoće. Da, dole. Anđelkice, tigrice, ali ti to malo tako radiš, a? Znaš šta misliš? Pa mislim, jel vodiš igru nekad, a? Majka. Pa vodi me nekako. Da, naravno, da. Da, vodi, ona uzme i vodi, to nema šta. Nije vodi, ja. Strašno. Je li vama je neprijatno što mi pričamo o seksu? Ne, ma naravno da ne. Nije vam neprijatno, ne. Sram vas bilo, bre. Ja sam ti otac, bre. Jao, Glibane, jedan nije. Idi, ne, u ostalom, izvini, Stajka, molim te. On je poveo razgovor u tom pravcu. Ja ne bih to pomislio. Ili o čemu smo mi pričali, molim te? Pričao sam, bre, kako ću zamenim ove pločice na terasi. Pa teras. Jo, ljubavi teras. Ja se sećaš, a? Kad sam se ono podržala za ogradu, a ti visi od onda. A ja kačio štipaljke, a? Jo, kako si kačio. Ne, to je tako. Ali jeste, ja ko vam kažem, stvarno je tako bilo. Joj, Bože. Da. Ali stvarno vam kažem, Andrija tek, on se plaši svega. Ja čemu pričaš? Da. To me uopšte ne čudi. E, Dina, pa kao mali ti si bio prava, piđa je bio, znaš, piđa, uvek se krio iza majke. Ja ne znam stvarno, ljudi, čemu vi pričate, šta vi... Pričamo o tvojim strahovima, ljubavofobijama. On ima fobiju od ronjenja, od paukova, on je klaustrofobičan. E, ljudi, on se plaši da sam sebi spremi hranu. Možda veriš? Sve s tobom. On stvarno ti kaže. Ko se brinu? Imaš ti neke fobije, Anđelka? O, majki nam je došla, dobrodošla. Dobro pitanje. A čekaj, ili imam ljubavi? Koje su moji strahovi? Ti se plašiš tišine. Ja ne razumem. Ma to i nije, to se od tebe ne očekuje do sude. Uđi vam! Dobro, lepo. Bar si nešto od mene nasledio.
tu duhovitost, bravo, bravo. Da. Hvala, tata. E, meni je Rade rekao da imam strah od visine, da. Jer sam previsoka. E, Dušo, nije baš tako. Ja sam rekao da imaš strah od visokih mesta. Kapiras. To je zato što su mi stikle previsoke. E, pa čekaj da uđeš u pubertet pa kad porasteš, šta će onda da... Ti ćeš da vidiš. Nećeš, Dušo, dođi. A sad ja vidim što si namestio ovakvu frizuru, da ti menja pudlicu. Au, bre. Ajde polako, dođi k nozi, dođi. Tu, vidi nju, vidi. Ajde još malo, ajde sad, op. Evo, žene, pojma nemaju. Da. Pa, kako koja? Ajde, ljubavi sad. Šta? Ma nema to smisla, Brađarka, prema... Kad ti kažem, bi sam ti objasnila... To nema svrhe, bre, kod njega, bre, nikakve... Molim te, vredi da pokušamo. Ajde, probaj, molim te. Ćale, znaš ti ko je John Gray? Kako ne znam ko je John? Sram te bilo. Ja da li znam ko je John Gray? Ja sam ne mogu se sjetiti ovog filma, gde sam ga gledao? E, znaš gde je on igrao? Gde je igrao? U Django. Se sjećaš? Ljudi, bre, on je pisac, šta ono? Django pisac? John Gray, bre, Django. A, Joe, pa da, što je, ne, ti kad si gledala Django, kako, da, on je pisao ono, science, naučnu fantastiku, jesu. Pa, tu si blizu. Veo. On je napisao jednu knjigu zanimljivu, muškarci su sa Marsa, žene su sa Venere. E, jeste. Pa sam teo da pročitaš, mislim, ako... Taj isto razdvaja i stavlja žene na jedno, muškarce na drugu, taj je peder i toga nije svesta, ne, ali... Sin si mi. Ne, ja tvoju seksualnu orijentaciju ne komentarišem, hoću, učinit ću ti, daj, ajde. Hoću. Šta je sad bilo? Nije to s tebe. A? Ja? Pa nije, ja nisam nikad imao... Ma, da, ško znao, čovjek uči godinama, nema što... Andrija, hoćeš di? Bežim. Bežim? E, sram te bilo. Vidi kako je fina, hoće podeli s tobom ono najiskreli, najinterdi. Pa ja sam te tako vaspitao, bre, konju jedan. Hvala. Ti me uopšte nisi nikada vaspitao. Se razumemo. Dobro, možda je to i tačno da te ja nisam vaspitao. Ali te bar nisam upropastio, kao na tvoja majka što te unakazio. Nemoj da pominješ majku, bre, jel ti jasno? Ona je mene podizala zajedno sa babom, bre. Ona me je vaspitavala dok si ti išao okolo švrljio i sakupljaču polnih bolesti, bre. To si ti. To ti je jedini doseg u životu što si dosegnuo. Pa jedini, ali sam bar nešto dosegao. Ti... E, ajde, tvoja baba, to neću da komentariše uopšte, to je matora bilo, ali tvoja majka, ona je bila tvrdoglava. Da sam se ja pitao, pa mi decu nikad ne bi ni imali. Nikad nisam promenio ni jednu pelenu, razumeš? Ne ide to uz mene da ja, eto, šta? Čistim sa drugima. Bravo, šmeker. Bravo. Kakav si ti šmeker, bre. Ti stvarno si šmeker, bre. Samo si zaboravio da su te u kraju zvali Rade Papilom. To si zaboravio. Ja sam šmeker, nisam menjao pelen. Pa šta sad ti, pa šta sad, šta? Šta se tako vidi, kakav si plačljivko, bre. Šta hoćeš, šta? Sad, bre, odi kad si odrastao. Hoću da ti budem prijatelj, čovječ. Šta ćeš mi ti, bre, kao prijatelj? Imam ja svoje prijatelje, bre, meni treba otac. A, bre... Sine... Ja te volim, a ti... Ma dobro, sine. Pa je danas Euroliga? Jeste, evo te za 5 minuta pošao. Pa šta čekamo, bre? Hoćemo po pivo pa da gledamo. Da, hajde. Znaj kad se beri se, mamu, hajde. Nekako ti je dosadna ta frizura. Dođi malo ovako.
Evo, izvolite, idite na šalter 12. Ale! Dobar dan. Dobar dan, dobar dan. Mogu li da vam pomognem? Ne znam, prijatelju, možeš? Ajde, daj mi čak. Ceo dan, danas idem i ne mogu da overim ovaj papir. Krenuo sam da ga overim, ali džogiram evo 4 sata. Po celom gradu. Dobro, nije bitno, sad smo tu gde smo. Evo, nisam treba... znao da sam maratonac. Ja da sam znao, ja bi se prijavio za onaj maraton. Ovo je beogradski maraton. Treba samo da ona moderi tomu kopiju toga, da trčim. Se overi kopiju. Naravno, na pravom ste mjestu. Smo na pravom mjestu. Dobro, znači, nervozan sam. Pa nervozan sam, bre, nisam jeo, nisam... Ajde. U potpunosti vas razumijem, gospodine, uopšte nije lako kada zašetaju tako po celom gradu. Pa znam. Recite mi, je li ovo nalog iz 2011. godine? Jeste. Da, ja mislim. Znate, mi ovde overavamo samo naloge iz tekuće godine, pa ako možete da odete u zgradu koja je samo par ulica dalje odavde. Tamo overavate ove... Tamo overavamo ove iz prethodnog perioda. Lepo što to negde i neko reko, piše, možda se informišu, što baš lepo. Ajmo, ljubavi. Ajde, Andrija. Gde živiš? Gde živiš da ti dođem kući pa da te pošaljem jedno 6 ulica niže pa da ne dođeš nikad kući? Nego da ideš, ti kreneš, ali ne dođeš, znaš. Ajde. Gde živiš? Uf, overi, overi, ovo. Kad ću ja da overi? A kad ću ja da overi? Moj mator je da overi, šta je ovo do mene? On overi, kad ću ja da overi? Ajde, kreni, doviđenja. Što ne umaš, petak. To nisam poneo dušek i krevet, majko moja fina. E, nisi vidio ovu ženicu što je sa njimi godine i svega. Sigurno i nije prijatno da stoji. Ajde, da. Ustupi mesto. Ja da ustupim? Pa da. Pa ja bih, nego je puno, zauzeto je sve. Ajde, nemoj da se praviš fore, stvarno daj ženu da sedne glupo. A što ja? Što ne ti? Ti si vada džentlmen, majko mu. A ti si feministkinja, jesi za ravnopravnost? Dobre, ajde, izvoli, budi džentlmenka. Šta budem? Džentlmenka budi. Džentlmenka ne postoji. Ne postoji? To kao izraz, pa ne postoji. Zato i ravnopravnost ne postoji, nemoj da mi pričaš glupost. Ajde, onda ćeš ja da ju ustupim mesto. Ti ćeš dostaviti, ja majice svoje ne bi ustala. Molim? Se navikla, sediš bez tom tvojom guzom u gnezdu izra. Gospođo, ćete sednete, molim vas. Pustite mi ruku, nemoj da me napadate. Sramoto. Smej se, Anđaka, smej. Crkni je smeh, crkni. Sad ćemo mi da dođemo na red. Yes, hvala ti. Mi bismo se obogatili da smo otvorili ovde štand s kokicama, majke. Imam utisak da ceo grad bleji od. Jesi provalio? Da. Ja pritom radi samo jedan šalter. Znači, ja došli smo u pogrešno vreme, neko sigurno. Pa šta, koliko je sad? 15 do 3. Koliko je sad? Došli smo odmah posle pauze, a tik pred zatvaranje. Pa ja ne znam. Jer znaš šta? Ok, kapiram da je vjerojatno jedan na porodilskom. Ovaj drugi je vjerojatno doživio neki nervni slom, treći uklonio, a četvrta, ko što si rekao, se nije vratila još uvijek sa pauze za ručak. Pa peti zove sindika da prijavi ovoga što je odlučio da radi. Eto, to ti je to. Boga mi se naspavao, deda. Koji je naš broj? Pa se nisi ti uzao broj? Ja, ovde me nešto probalo, strašno. Brzo će. Češ da mi uradiš paklene vozače? Ajde, molim. Što ga ne miramo? Molim te, pa prsa samo jedno. Ajde, to sam... Šta su ljudi ovde, bre? Pa šta ima? Ni ti je vreme, ni ti je mesto. Neće neko da bi gleda. Kad ćeš prestati da me smaraš ti? Ja ću ovako ti se namestim, ti sam provoci ruku. Ajde. Možeš? Skoro ne mi se vjerujem, nije mi do toga ošto. Okej. Okay. Ovo je vreme, pakle, nije uznača. Ti svesna koliko nam moraš? Mislim, ako si svesna, onda mi je malo lakše. Možda malo, ja sam svesna. Koji je naš broj?
178 manje. Jo, Bože, dragi. Ostaću ovde ceo dan, imam. Ne, celu godinu. Imam ti strašan broj, to je 500 dinara. Šta? Izvini, 500 dinara, sam čuo 500 dinara. U životu mi ne pada na pamet da ti dam 500 dinara za opštinu. Šta radiš pre to? Pa tapka roš u opštini ne postoji, bre. Ne, ne postoji, bre. Odlično, hvala, momak. Žao mi je, gospodine, ali ja imam 73. Da, vidiš da si kupio isto to kopiranu glupost si kupio. Za 500 dinara. A kako me prevari? Prevari me prevarant. Čuti me. Prevarantski, prevarant me prevari. Smeje ti se, žena, ti se smeje, blamiraš me, blamiraš. Imam ti broj, imam za 1000 dinara, strašan broj. 73. Sad je bio 73. A? Kad? Sad je bio. Ma jo, bre, laže ova. Sad je 73? Da. Šta? Sad je bio broj. Nije, nije, čudno. Rekla, ne, rekla 70, nije. To je 74, u stvari. Bio je, bio. Nije, nije. Jeste. Jeste, jeste. Jeste, 100%. Nije, nije. 100% bio. Hoćeš, daj mi jedan dinar, evo ti 73. Nije. Što si tako? Ne.